Nie mocny był. No, Eo. A je prilepčeni su mešine i kri antenine. Ne može se navesti to naši. Jaki ste. Ički me slabo aplauzme v publiku. Ile, vrži se oko Lupovojna. Oko Lupovojna ne se vrzi Milja. Značena borba i značena, bravo! Nečani su veći na pobedijan, nečani me bravo! Revolt! Ovo je zmina finale. Street Angel!